Narednih 7 dana traje će proces ispiranja i dezinfekcije celokupne vodovodne mreže u Aranđelovcu, a od kakvog je značaja cela ova akcija, reći će nam opširnije Bojana Stanković, rukovodilac postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Tako je, javno-komunalno preduzeće Bukulja se borilo za količinu vode. Zadovoljni smo, imamo dovoljnu količinu vode za naredni period. Što se tiče kvaliteta vode, tu nema kompromisa. Kvalitet vode je na odličnom nivou, što nam govori rezultati koje dobijamo i iz Instituta Batut i Instituta za javno zdravlje iz Kragujevca. Naravno, da bi kvalitet vode bio bolji, mora se raditi povremeno dezinfekcija, odnosno ispiranje. Mi smo prethodnih godina radili kompletnu, da kažem, hiperdezinfekciju naših velikih rezervoara treće zone. Malo nas je omela korona u tome, a sada je došao na red distributivni sistem, odnosno mreža, u dužini oko 500 km, da se ispira, odnosno dezinfikuje. Naš rad ovde će kontrolisati Institut za javno zdravlje iz Kragujevca. Radit ćemo rezultate svakodnevno više puta u našoj internoj laboratoriji. Naravno, radit će uzorkovanje Institut za javno zdravlje iz Kragujevca. Bitno je da naši sugrađani znaju da neće biti prekida u vodosnabdevanju i da će voda biti odličnog kvaliteta što se tiče fizičko-hemijskih i mikrobioloških parametara. Nadamo se da će ova akcija proteći dobro, a o svemu ovome će vam više reći doktorka Jelka Ranković sa Instituta za javno zdravlje iz Kragujevca. Proces ispiranja i dezinfekcije vodovodne mreže je deo aktivnosti svakog vodovodnog sistema. Mi smo zadnji put ispiranje mreže ovde u Aranđelovcu radili pre 10 godina, pa su se stekli uslovi, što finansijski, što pogodni vremenski, da se ovo odradi sad. Dakle, ispiranje dezinfekcije vršit će se od danas pa do 13. jula, do 20 časova, znači ovih narednih 6 dana. Ono što želim da naglasim za sve građane Aranđelovca, prvo, da neće biti nikakvog isključenja vode, znači svi će imati dovoljne količine vode za piće, kao u ostalom i u ovo redovno vreme. Druga stvar, voda će je potpuno u toku ove ispirene biti potpuno ispravna i u mikrobiološkom i u fizičkom, hemijskom smislu, znači voda će biti istog kvaliteta kao što je bila i do sad. Treća stvar koju bih želela da naglasim, da može usled ispiranja mreže na pojedinim lokacijama može doći do smanjenja pritiska u mreži, što će građani osetiti, i jedna stvar da može doći do pojave mutnoće. Pojava mutnoće je prolaznog karaktera i u momentu kad vidite da je voda mutna, nemojte da koristite tu vodu, samo pustite da ta voda isteče do pojave bistre vode. Nama ovde na profesionalnom nivou pojava mutne vode znači da smo posao odradili kako treba i zato molim građane da ukoliko se pojavi ta pojava, da samo puste da voda isteče. Šta će Aranđelovčani dobiti, da kažem, ovim procesom? Ovako, pa Aranđelovčani, kad je već jedno 5 do 6 godina unazad, kad je odrađen nov tehnološki proces, imaju gotovo potpuno ispravnu vodu za piće u visokom procentu, skoro 100% je voda ispravna i u fizičko-hemijskom i u mikrobiološkom smislu. Ja moram da naglasim i da ove akumulacije i garaši i Bukulja su stare akumulacije koje se vremenom stare i kvalitet sirove vode se pogoršava, što zahteva da tehnološki proces bude savremen, zahteva više ulaganja, više hemikalija u sam proces prerade vode. Znači, s jedne strane imamo odličnu vodu za piće, sad je ostao ovaj drugi deo, deo distributivne mreže, i zato smo mi uradili ovu aktivnost da se distributivna vodovodna mreža ispere kako bi građani imali najbolji kvalitet vode za piće.